Dobroveče, sledi novo izdanje emisije Oni kažu, televizije Pirot. Imam večeras gosta, sa nama je Siniša Mali, ministar financije vlade Srbije, kome želimo dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Imamo nekoliko tema za razgovor sa vama, naravno krećemo od najaktuelnije, a to je da je vlada Srbije donela mere za prevenciju negativnih efekata virusa korona na ekonomiju i prirodu. Danas je bila sednica vlade na kojoj su formirana po najavi predsjednika Srbije dva krizna štaba. Pročitaću, jedan je zdravstveni za borbu protiv koronavirusa i drugi za otklanjanje posljedica po ekonomiju. Vi ste član ovog drugog, da kažemo, kriznog štaba. Zaista je aktualno da samo kažemo da na čelu prvog štaba je premijerka Ana Brnabić, a predsjednik Srbije je na čelu drugog kriznog štaba za otklanjanje posljedica po ekonomiju. I da su u tom kriznom štabu su u prvom je ministar zdravlja i sekretar za zdravstvo pokrajine Vojvodine, jel tako? A u drugom ste vi predsjednik i predsjednik Privredne komore. Tako je, i guvernerka Narodne banke. Guvernerka, dobro. Dakle, krećemo od najaktuelnije situacije. Danas je bila sednica vlade. Kakve, da kažemo, posljednje informacije sednice vlade? Pa jeste, ja sam nekako i nakon sednice vlade odmah i krenuo ka Pirotu, tako da mi je veliko zadovoljstvo što sam večeras ovde sa vama. Čuli ste sinoć i obraćanje predsjednika Vučića, dakle situacija je apsolutno pod kontrolom. Vlada Republike Srbije, sve nadležne državne institucije dobro koordiniraju sve aktivnosti i mislim da smo pokazali ovih prvih par dana koronavirusa kako i na koji način ozbiljna država treba i može da reaguje. I potpuno ste u pravu, imamo dva pravca reagovanja, dakle jedan pravac je vezan za samu zdravstvenu zaštitu, dakle za opremanje bolnica, za dovoljan broj zdravstvenih radnika koje radi na terenu, za na kraju krajeva i publicitet, odnosno znanje od strane javnosti šta i kako treba uraditi u situaciji ukoliko se koronavirus pojavi. S druge strane je borba za ekonomiju, dakle ono što ne smemo da dozvolimo, da kada ovaj koronavirus prođe, a proći će u narednih par nedelja, dakle kada prođe, da opet nemamo isti problem kao što smo imali pre 7-8 godina sa smanjenjem ekonomskih aktivnosti, sa zatvaranjem fabrika. Dakle, to je borba za koju moramo da se izborimo zbog budućnosti naše zemlje i naše dece. Ono što je meni veoma važno za građane Pirota, za sve one koji gledaju ovu emisiju, dakle, Vlada Republike Srbije je u potpunosti spremna za ovu krizu. Kriza nije naša, dakle, nismo je mi izazvali, to je globalni fenomen, jednostavno desila se u celome svetu. U ovom trenutku veoma je važno da pratimo situaciju, šta se dešava. Veoma je važno također za sve građane Srbije da budu i spokojni, da budu staloženi, da budu jedinstveni. I dakle, da budu informisani. I da budu solidarni, naravno, i da budu informisani. Osim moje posete Pirotu, recimo, imate svakog dana u 6 sati obraćanje iz pres sale Vlade Republike Srbije. Svi doktori, dakle, oni koji znaju, jel se desilo u posljednjih par dana kad vidite neki ljude koji se bave politikom pa postaju pametniji od svih doktora i svih umova koje Srbija ima. Samo apelujem na građane Srbije da ne podlegnu tome. Dakle, slušajte doktore, slušamo ih i mi, slušajte struku, ono što radi Vlada Republike Srbije, radi u dogovoru sa doktorima, radi u dogovoru sa onima koji znaju šta i kako pričaju, koji se na kraju krajeva bave time. Pratimo šta se dešava u svetu, imali smo juče i kolege iz Kine koji nam daju svoje iskustva, tako da u ovom trenutku je najvažnije samo da budemo smireni i da budemo solidarni. Ono što i na što je ukazao i predsjednik Vučić sinoć, dakle nema potrebe da neko uđe u apoteku i kupi 10 ili 100, ne znam, litara alkohola i čega već, dakle dovoljno je jedna ili dve ako je već i potrebno da bi i drugi građani Srbije to imali. Nema mesta panici, dakle ovo jeste zdravstveni problem, ali kao sam rekao na početku razgovora sa vama, i taj će problem proći, idemo dalje. Moramo da radimo, je li tako? Za nas je, upravo sam to i teo da kažem, za nas je veoma važno da nastavimo da se borimo za našu ekonomiju. Pogledajte gde nam je bila zemlja, gde nam je bila zemlja pre samo 6-7 godina. Kako je Srbija izgledala pre 7-8 godina? Pa gledajte, vi sami, ja mislim da i građani Pirota to vide. Prvo pogledajte, ja kada sam došao u Pirot, došao sam novim autoputem. Dakle, već se vidi razlika između nekada pre, kada je neko zamišljao i razmišljao izgradnje autoputa. Predsjednik Vučić je bio taj koji je doneo odluku i to sproveo u delo. Ovde govorimo o koridoru 10 i istočnom kraku ovde ka Pirotu i južnom kraku na kraju i ka Severnoj Makedoniji. Koliko ste sati putovali? Mi smo u protekli, sad ću da vam kažem, pa meni je trebalo 2 sata da dođem do Pirota, dakle stvarno jedne lagane vožnje,
jednim od najsavremenijih, najlepših, najboljih autoputeva kojima sam ikada išao. Da vam kažem, kada je Srbija mogla se pohvaliti time? Mi smo u poslednjih 5 godina izgradili 350 km novih autoputeva. 350 km. Pogledajte Ibarsku magistralu i uporedite je sa Milošem Velikim, novim autoputem. A tek planiramo, i o tome ćemo pričati u vašoj emisiji, šta se planiramo da uradimo u godinama koje su pred nama. Pogledajte koliko je fabrika otvoreno. I ovde u Pirotu otvorena je industrijska zona u Dimitrovgradu. Gradimo sada i radimo i u prugu Niš-Dimitrovgrad. Dakle, više putnika, više robnog saobraćaja, više ekonomskih aktivnosti. Ono što je važno, Srbija je krenula napred. 2013. godine bili smo pred bankrotom. 2013. godine nismo imali para ni za plate, ni za penzije, bez perspektive. Mladi, ovi što iz opozicije govore kada su krenuli iz Srbije, nisu krenuli 2013. nego su krenuli 90-ih, 2000-ih. Sad je situacija potpuno drugačija. Ono što je predsednik Vučić uradio, dakle, veoma hrabre, odlučne mere 2014. godine, mere koje su imale za posledicu i za rezultat upravo situaciju u kojoj smo sada. A sada smo, vrlo precizno, zemlja koja 4. godinu za redom ima suficit u budžetu. Zemlja koja ima potpuno stabilan javni dug ispod 50% BDP-a. Počeli smo sa 77-78% učešća javnog duga u BDP-u. Pogledajte stopu nezaposlenosti. 2013. godine, za informaciju za vas i za vaše gledalce koji već nisu znali, 2013. godine stopa nezaposlenosti u Srbiji 25,9%. Svaki četvrti u Srbiji nije imao posao. Sada je ta stopa na 10%. Da li smo zadovoljni? Apsolutno nismo. Borimo se i za nove fabrike, borimo se za nova radna mesta, ali s druge strane, mnogo je bolje 10 nego 25. Da sad malo građanima približimo jučerašnje odluke koje su takođe vrlo, vrlo značajne vezano za ovu situaciju. Vi ste juče na konferenciji za štampu izjavili da je budžet stabilan i likvidan. Pomenuli ste i cifru, čini mi se 168,2 milijarde dinara. Tako. Onda je predsednik najavio jednokratnu pomoć za penzionere od 4000 dinara, povećanje plate zaposlenima u zdravstvu za 10% pored onog povećanja koje je već bilo i stimulativne mere za privredu od 200 miliona evra i kapitalne investicije. Dakle, hoću da malo približimo upravo taj krizni štab koji će se baviti privredom. Da, tu ste potpuno u pravu. Dakle, to su konkretne mere sa kojima smo izašli juče. Ja sam građanima Srbije rekao da imamo na računu 168 milijardi, to je bilo juče. Danas na računu imamo 182 milijarde dinara. Nikada nismo imali toliko novca na računu. To na neki način pokazuje i opravdava sve ove reforme koje smo prošli u prethodnom periodu. Dakle, potpuno smo stabilni, likvidni, imamo dovoljno rezervi za pokriće svih obaveza od plata, penzija, troškova koje država ima. Tako da sa te strane imamo dovoljnu snagu da prebrodimo i ovu krizu u kojoj se trenutno nalazimo. To je broj jedan, to je veoma važno. Drugo, ono što je možda još važnije, našim najstarijim sugrađanima, koji su najugroženiji, želimo da pomognemo, mi ćemo do 15. aprila svakom penzioneru na teritoriji Republike Srbije, uključujući i poljoprivredne penzionere i sve ostale, isplatiti jednokratnu pomoć u iznosu od 4000 dinara. Dakle, sjajna vest, inicijativa predsednika Vučića, ali pokazuje dve stvari. Koliko želimo da pomognemo onima kojima je naša pomoć najpotrebnija, s jedne strane, i s druge strane, da imamo novca u budžetu, da se nosimo sa time. Paralelno sa tim, idemo i sa još 10% povećanja plata svim medicinskim radnicima. Ako se sećate, prošle godine povećali smo im plate 15% medicinskim sestrama i tehničarima. Na tih 15%, sada još 10%, da im damo ohrabrenje, da im kažemo hvala za to što mora da rade u otežanim uslovima. Oni rade najteži posao, to da budemo iskreni i vi i ja, dakle imaju svakodnevni kontakt i sa onima koji su oboleli od koronavirusa, rade veoma odgovoran posao. Ovo je prilika, naša prilika da se kao država odužimo njima. Dakle, još 10% povećanje plata. I ono što je za privredu najvažnije, to su dve mere, dakle mera Narodne banke da se smanji referentna kamatna stopa, još dodatna likvidnost, dodatni podsticaj za više novca u sistemu i s druge strane preko 200 miliona evra, tu ste u pravu, 24 milijarde dinara, dodatnih sredstava iz budžeta Vlade Republike Srbije za nove investicije, investicije u javne radove, u infrastrukturu. To još dodatno treba da podstakne rast našeg BDP-a. Ukoliko
a nesumnjivo će biti posledice po rast naše ekonomije zbog globalne ekonomije, zbog globalne situacije. Na ovaj način ove mere treba da minimiziraju efekat toga i da podstaknu taj unutrašnji rast koji možemo sami da stvorimo. Kako će da izgleda sam rad kriznog štaba i ta, da kažemo, konkretna pomoć privredi? Juče je bilo u medijima razne informacije vezano za rad, recimo, hotela, gde su, znamo zbog ove situacije, smanjen broj gostiju, dolazak u našu zemlju, ali i odlazak. Znači, kriza se na neki način već osjeća. Ovo su velika sredstva i zaista je reč o podsticaju za privredu. Pa da, ovo je prvi paket mera. Prvi paket mera s kojim smo izašli. Već sutra je subota ujutru u 10 sati, da imate ekskluzivnu vest i vi, imamo sastanak, prvi sastanak kriznog štaba, vodit će ga predsjednik Aleksandar Vučić, dakle razgovarat ćemo o trenutnoj situaciji. Ja sam pre dolaska u Pirot imao razgovor i u Privrednoj komori Srbije sa proizvođačima ulja, šećera, brašna i to mi je veoma važno da iskoristim priliku gostujući na vašoj televiziji da kažem da apsolutno imamo zalihe za do kraja godine i brašna, i šećera, i ulja, za do kraja godine ili do nove žetve, kada li je u julu ili septembru, zavisi koja je u pitanju. Od područja. Dakle, potpuno su svi proizvođači snabdeveni i sa potrebnim sirovinama, rade u punom kapacitetu i zato nema mesta panici, zato nema nikakvog problema da se sve prodavnice snabdeju na pravi način. Gde imamo problema je u samoj distribuciji. Kada imate, i to smo utvrdili i danas, kada imate situaciju da na rafovima ponegde nestane roba, onda treba vremena da se iz centralnog magacina ta roba ponovo dovuče do prodavnice. Ali to je jedini problem koji imamo u ovom trenutku i zbog toga, kažem građanima Srbije, potpuno solidarno i smireno treba da pristupimo u ovoj situaciji. Ne smemo da zanemarimo to ono što je predsjednik Vučić rekao, našu ekonomiju, dakle, ne treba ovo da nam bude izgovore, sad niko neće da radi, nećemo ništa da radimo. Na kraju krajeva i te prodavnice treba da se napune nekim proizvodima koje treba naprave, neke plate treba da se takođe isplate i mislim da možemo da pokažemo veliko jedinstvo, veliku solidarnost i da iz ovoga kao država izađemo još jače. Da, vi ste malo pre pomenuli koridor 10, na neki način hoću da malo približimo razgovor našim građanima koji nas gledaju, inače naša televizija regionalna gleda se širom okruga, odnosno da kažemo polovina Srbije gleda televiziju Pirot i hoću da zaista podvučemo neku crtu vezano za privredu u Pirotu. Ja ovdje imam neka pitanja za vas konkretno vezano za privredu. Pitajte me što želite. Vi ste to rekli malo pre koridor 10, to je zaista velika vest za ceo ovaj naš region. Imamo kompaniju Tigar Tajs koja je svetska kompanija koja je zapošljala oko 4000 radnika. Prosek plata u Pirotu je posljednjih godina 50.000 dinara, u stvari zadnji prosek, što je u odnosu na recimo pre 10 godina znatno povećanje i mi smo u vrhu po platama u Srbiji. Vlada Srbije ima program Srbija od 2020. do 2025. Ja zaista ovde, znači, znam da imate i vi taj spisak, da kažemo, programa koji Pirot sprema. Pirot ima inače stotinak projekata od običnih, da kažemo, asfaltiranja ulica do izgradnje otvorenog bazena, doma za starije osobe, izgradnje kompostane na deponiji, saniranje smetlišta, zgrade hitne službe, rekonstrukcija zgrade gimnazije, opšte bolnice, gradsko stadiona i ostalih škola. I samo da vam jednu informaciju, to verovatno znate, to možda nije u vašoj nadležnosti, ali Pirot ima odličnu saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima vlade Srbije i do sada smo mi realizovali brojne projekte, Pirot, rekonstrukcija škola je u pitanju, vrednost je 2,5 miliona evra, a očekujemo da se realizuju još projekti u vrednosti od 7,5 miliona evra. Odnosno, konkretno, da vas pitam, kao ministar financija koji, da kažemo, čuva kasu, je li tako, Republike, ima li mesta za projekte iz Pirota u programu Srbija 2020-2025? Naravno da ima. Ja sam samo neki nabrojao. Ne, jeste, apsolutno i potpuno ste lepo prošli kroz ceo spisak. Ono što je meni važno da kažem za građane Pirota i okruga je veoma važno, to je sledeće. Prvo, setite se, dragi sugrađani, u kakvoj je situaciji bila Srbija pre samo par godina. Setite se gde smo bili i gde smo sada. Još jedan put ponavljam, Srpska napredna stranka, predsjednik Vučić je i doveo do toga da danas možemo da razgovaramo o tome da Kancelarija za javne ulaganja dobije novac od strane vlade i uloži više novca u Pirot, uloži više novca u, kao vlada, u autoputeve, u nove fabrike i to je veoma važno. To je jedinstvo rada lokalne samouprave
i Republike Srbije. To je veoma važno da građani razumeju da jednostavno kada imate nejedinstvo ili neslaganje između lokalne samouprave i Republike, najveću štetu trpe i preuzimaju građani. U ovom trenutku toga nema za Pirot, zato Pirot i ide napred kao što na kraju krajeva ide i Srbija. S druge strane, da se malo našalim, sve to što radi Kancelarija za javne ulaganja mora da dobije moju saglasnost. Na kraju krajeva mi definišemo njihov budžet. Ono što je važno, na vrhu prioriteta Kancelarije za javne ulaganja je grad Pirot. I sami ste nabrojali pojedine projekte, projekte koji se odnose i na opštu bolnicu, i na rekonstrukciju gimnazije, fiskulturna sala u nekoj školi, vidim mladost, za ovaj školi. Vaš kanal imate 3 km, tako je, 3 km koje želite da uradite, mislim da je na spisku i pijaca, rekonstrukcija jeste, fasada jeste. I svega ostalo. Kao što vidite, u detalje sam se ja upoznao šta i kako treba da se uradi u Pirotu, ono što je veoma važno za građane Srbije i za građane ovog okruga. Projekat Srbija 2025 je sledeća faza u razvoju naše privrede, u razvoju našeg društva. Ja bih najviše voleo da su neki pre nas neke stvari uradili koje mi ne treba sada da uradimo, kao što je recimo kanalizacija, vodovodna mreža. Kroz Srbija 2025 do kraja 2025. godine svaki Srbin, svako domaćinstvo u Srbiji imaće priključak na kanalizacinu i na vodovodnu mrežu. Još jedan put govorim o 14 milijardi evra koje ćemo uložiti u budućnost Srbije. Zašto vam ovo govorim? I to mi je veoma važno da napomenem par puta. Znate, kada se bavite politikom, a sad nam slede i izbori, građani pitaju i birači pitaju, šta ćete vi, gospodo, da uradite za nas? Lepo je to što je do sada urađeno. I autoput, i fabrika, i veće penzije, i veće plate, sve je to lepo. Hajmo da vidimo šta ćete da uradite u narednom periodu. Sve što smo dobili od vašeg gradonačelnika, sve što smo dobili od građana Pirota, mi smo i stavili u projekat Srbija 2025 kroz Kancelariju za javne ulaganje vrlo brzo i rekonstrukcija gimnazije i opšte bolnice i svega onoga što ste stavili. To pokazuje koliko je važno da jedinstveno kao država napredujemo dalje i da onda od jače kase, više novca u budžetu, korist imaju građani, dakle povećane plate, penzioneri, nikada veće penzije, sigurne, redovne, naš način da kažemo hvala našim najstarijim sugrađanima. I s treće strane, okruženje koje ne možete da ne vidite, dakle ne možete da ne izađete, da ne vidite, izađete iz kuće, ne vidite novi asfalt, ne vidite novi autoput, ne vidite sređenu fasadu ili sređenu pijacu ili bilo šta drugo. To se zove napredak, to se zove prosperitet, to je ona staza, onaj put na kojem se Srbija nalazi u ovom trenutku. Ja sam pun optimizma, ja znam da će ova kriza sa koronavirusom veoma brzo proći, dakle imaćemo mi tu posledice kao ekonomija, ali pogledajte, nama je prošle godine rast naše privrede 4,2%, godine pre toga 4,4%, sa suficitom u budžetu, sa smanjenom nezaposlenošću. Kada je to u istoriji Srbija bila toliko jaka finansijski? Ako je jaka finansijski, jaki smo i politički. Srbija je faktor mira i stabilnosti u celom regionu. Dakle, potpuno se promenio imidž Srbije danas u odnosu na pre. Od toga korist ima i Pirot, i ceo okrug, i cela Srbija, i za građane Pirota, celog okruga. Penzije u Srbiji samo će rasti, plate samo će rasti iz meseca u mesec, iz godine u godinu. Naša ekonomija će biti veoma jaka. Zašto? Zato što se borimo ne samo za nas, da budemo iskreni, vi i ja, tu smo negde isto godište otprilike, ali borimo se za one naše mlade koji treba ovde da ostanu. U Srbiji 2025, 600 miliona evra, a gradit će se stanovi verovatno ovde i u Pirotu. Gradimo stanove za mlade bračne parove, da dobiju krov nad glavom sa otvaranjem fabrika, otvaranjem novih radnih mesta, oni će imati razlog da ostanu ovde. Neće svoje snove ostvarivati u nekim Amerikama, Kanadama, Australijama, nego ovde u Srbiji, ovde u Pirotu. To je naša želja. Zato hoćemo dodatno da smanjimo broj nezaposlenih u Pirotu, hoćemo da iskoristimo i ovu slobodnu zonu koja postoji i ovu podzonu, kako se zove, u Dimitrovgradu. Dakle, ceo ovaj kraj nije to moglo bez autoputa, traži investitori. Autoput traže sada prugu Niš-Dimitrovgrad. Traže gas. Traže gas, apsolutno. Pa evo, završavamo. Dakle, mi smo do juna završavamo celokupan taj turski, odnosno južni tok, kako god hoćete, i onda se grade i ove ostali krakovi koje treba celu Srbiju da povežu. Jednom rečju, napredak Srbije infrastrukturno vodi
cijelu Srbiju po pitanju otvaranja fabrika, otvaranja novih radnih mesta napred. Naravno, moram da napomenem ovde, možda sam produžio malo da izvinite, molim vas na tome, ali samo pogledajte našu ekonomsku politiku, koja je veoma ozbiljna. Dakle, ne možete vi kada ste u problemu, možete da razmišljate o većim platama, o obećanjima i tako dalje, se bavite politikom, mi se time nismo bavili. Kod nas je bio težak rad, obećanje za teške reforme, za težak put koji moramo da prođemo, ali ne, evo, mi smo prošli taj put i mi sada imamo priliku da još brže, još jače, još bolje se borimo, da se borimo za našu decu i to je program Srpske napredne stranke. Dakle, mi hoćemo da pričamo o rezultatima, drugačije je sada nego 2013. godine. 2013. godine mi smo obećali teške reforme, mi sada smo stvorili, ja se nadam, kredibilitet i poverenje kod građana Srbije da ono što obećamo možemo i da ostvarimo. U recimo Beogradu, kada govorite o projektu Beograd na vodi, u koji niko nije verovao, eno, gradi se, radi se. Kada u Pirotu pokažete da imamo autoput sada do bugarske granice, evo imate realizaciju jednog obećanja. Kroz to poverenje i sa tim poverenjem mi hoćemo da idemo dalje. Hoćemo da realizujemo projekat Srbija 2025, želimo poverenje građana Pirota, građana celog okruga, da nam daju tu mogućnost da te svoje ciljeve, svoje želje zajedno sa njima realizujemo, želimo da otvaramo još više autoputeva, želimo da otvaramo još više fabrika, želimo da industrijska zona u Pirotu bude još veća, bude još uspešnija. Tigra Tires je treći izvoznik u Srbiji. Pa neka bude i drugi, neka bude još pet njih iz Pirota ovde, ali ne možete to ukoliko nemate stabilnu politiku, ukoliko nemate jasnog lidera kao što je to Aleksandar Vučić. Dakle, njegova vizija je bila vizija razvijene, jake Srbije, Srbije koja je tu danas i mi ćemo i pored koronavirusa i pored svih problema koje postoje, pogotovo u regionu, ja sam siguran, izaći ćemo iz ovoga još jači, još bolji i Srbija će ubrzano ići napred jer se borimo za našu decu. Rekli ste Tigar Tires, imamo slobodnu zonu Pirot koja je proširena odlukom vlade na opštine Dimitrovgrad i Babušnica. U toku su razgovori da se proširi i na opštinu Knjaževac, zaista je to lepa vest. Jeste, inače uprava za slobodne zone pod ministarstvom financija. Tako da bavim se i time svakom. Da, slobodna zona Pirot je inače treća u svetu, a prvo u Evropi, zaista tu posluje u njenom sastavu, u njenom režimu posluje Tigar Tires. Ajde samo da kažemo nekoliko reći upravo o privredi. Imamo Tigar Tires koji je kompanija svetska, imamo Tigar AD, imamo još nekoliko kolektiva vrlo uspešnih koji posluju u režimu slobodne zone. Pomenuli ste sve ove projekte, znači možemo čak i da podvučemo neku malu crtu. Dakle, uskoro sledi rekonstrukcija gimnazije, u planu rekonstrukcije bolnice. To je 7 miliona evra. Opšta bolnica, gimnazija, imate fiskulturnu salu u jednoj osnovnoj školi, imate drugu osnovnu školu, imate ovaj kanal vezan za projekat. To je 7 miliona evra. 7 miliona evra već ove godine u Kancelariji za javne ulaganje. Dakle, da vam kažem, veoma smo se ozbiljno posvetili Pirotu i to nisu obećanja, nego ovo su već realni, konkretni projekti koji se realizuju iz dana u dan. Vaša ocena prirodne slike, dakle, ovog našeg grada? Pa gledajte, Pirot je i slobodna zona u Pirotu je bila i dalje jeste jedan primer na koji način ozbiljna lokalna samouprava može da privuče ozbiljne investitore, da obezbedi posao za svoje sugrađane i da pomogne celoj zemlji da promeni svoj imidž. Jer verujte mi, ja kada pričam sa velikim brojem investitora, kada pomenemo privrednu zonu Pirot, to vam daje potpuno drugačiju perspektivu. Zna se koliko ste ovde uradili, zna se šta ova privredna zona može, ogromne i veliki broj nagrada koje ste dobili i pogledajte rezultat toga. Konkretne cifre, pošto opet kao ministar finansija ja volim kada je konkretno. 3,8 milijardi evra bruto strane direktne investicije u Srbiju prošle godine. 3,4 2018. godine. Pazite, preko 60% svih stranih direktnih investicija koje dođu na teritoriju Zapadnog Balkana, dođu u Srbiju. Zato mi imamo smanjenje nezaposlenosti, zato imamo povećanje našeg BDP-a, zato imamo veći prihod od poreza i doprinosa u naš budžet, zato možemo svake godine da povećavamo minimalnu cenu rada, možemo da povećavamo plate, penzije. Evo, pogledajte samo, izvinjam se za još jednu digresiju, minimalna cena rada. Dakle, 2011. ili 2012. minimalna cena rada u Srbiji 16.000 dinara. 16.000 dinara. Minimalna cena rada od 1. januara 2020. je preko 30.000 dinara. Dakle, pogledajte šta znači odgovorna ekonomska politika. Ne na osnovu pozajmljenih
kredita, skupi kredita i tako dalje, koje su i prethodni uzimali, pa bacali negde u bunar i strpali sebi u džepove, već govorimo o ozbiljnoj politici koja je zasnovana na prihodima, prihodima budžeta, na realnim prihodima i onda imate mogućnost da iz godine u godinu povećavate minimalnu cenu rada. 11,1% je povećena za 2020. godinu. Dakle, vodimo računa o svim građanima Srbije, vodimo računa o našoj budućnosti i naravno morate da razumete da ako vam ekonomija ide napred, a ne može preko noći, mora postepeno, naravno, rastu plate, rastu penzije, a mi se svi borimo, i to je tako, upravo sam to i teo da kažem. Životni standard, kvalitet života građana Srbije i za Srpsku naprednu stranku, za nas u vladi, najvažniji. Dakle, to je prioritet i kada pogledate sve što radimo i od ekonomske politike, i od socijalne politike i od same spoljne politike na kraju, pošto Srbija sada je postala faktor mira i stabilnosti u regionu, vidjeli ste koliku podršku imamo i od strane drugih velikih sila. Dakle, to vam je kao mali mozaik koji se polako sklapa i upravo stvara tu sliku uspešne Srbije. Srbije u kojoj mladi žele i hoće da ostanu. I na kraju ovog razgovora u našoj emisiji oni kažu koji su planovi, da kažemo, vlade, odnosno ministarstva, kad govorimo dakle o privredi, o ekonomiji, o financijama do kraja godine. Pa gledajte, mi moramo sada da prođemo kroz ovu krizu koja je vezana za koronavirus. Vidjet ćemo da li ćemo imati potrebe za još nekim dodatnim merama podrške privredi. U ovom trenutku, dakle u ovih posljednjih par dana, maksimalno smo radili. Nije potrebno više, pratimo situaciju naravno iz dana u dan. Mi smo definisali 4% rast našeg BDP-a za do kraja godine. U ovom trenutku ne razmišljamo o bilo kakvim promenama. Te cifre, dakle, idemo i dalje na visoke stope rasta. Očekuje nas u septembru, oktobru ponovo da procenimo koliki ćemo imati fiskalni prostor, da vidimo koliko ćemo povećati plate u javnom sektoru, koliko ćemo opet povećati penzije penzionerima i po švajcarskoj formuli i po formuli plus plus, ono čemu je pričao predsjednik Vučić. Dakle, iz godine u godinu napredujemo i naravno, već ova godina je početak implementacije tog projekta Srbija 2025. Dakle, nama je to prioritet, 14 milijardi evra da uđe u infrastrukturu naše zemlje, od poljoprivrede, od turizma, od infrastrukture, od socijale, od zdravstva. Dakle, nemojte da zaboravite, pogledajte klinički centar u Nišu. Dakle, to je primjer kako neke promjene u zdravstvenom sistemu mogu da se desu. Dakle, najmoderniji, najveći klinički centar je upravo ovde u Nišu, gradimo ga i u Novom Sadu, gradimo ga i u Beogradu. I vidite, ono što je za kraj meni veoma važno, nisu možda svi ljudi osetili u svom džepu ili po svom džepu najveće beneficije ili korist od ovih reformi koje smo sproveli. Možda još neko postoji ko nije dobio povećanje plate ili ko nije našao svoj posao. Mi se za tog poslednjeg čoveka borimo. Dakle, meni je veoma važno da svi, indirektno da vam kažem, vide, svako vidi autoput, pa vide dom zdravlja da je sređen, vide da je nova fasada okrečena i tako dalje. Ono što želim je da i on, da ta osoba i dobije posao, ili njegovo dete, ili njegova supruga, ili suprug, dakle, lakše naravno kad imate dve ili tri plate u porodici, ali to je borba koja nas i dalje čeka, borba za koju smo spremni za svakog građanina Republike Srbije da oseti boljitak ovih reformi i da zajedno stvorimo još lepše okruženje i budućnost za našu decu. I na kraju samo da ponovimo, dakle, do 15. aprila 4000 dinara dobijaju penzioneri, 10% rastu plate u zdravstvu i privreda dobija 200 miliona evra, je tako? To vam pokazuje apsolutno kako su se teme u Srbiji promenjale. Apsolutno ste u pravu, dakle 4000 dinara jednokratne pomoći za naše najstarije sugrađane kao podrška i pomoć zbog krize koja je vezana za virus. S druge strane, 10% povećanje plata medicinskim radnicima. Idemo sa velikom pomoći privrede i kroz veću likvidnost i kroz dodatne radove. Apsolutno guramo i celu ekonomiju napred. Borimo se, dakle, kao što vidite, ne bežimo ni od jedne teme, spremno se borimo za sve, suočavamo se sa problemima, ali ih i rešavamo. Ja bih volio da tu solidarnost i to jedinstvo pokažu svi građani Srbije i da na takav način gradimo jednu lepšu, bolju Srbiju za mene, za vas, za sve nas, jedinu i najlepšu. Hvala lepo, rekli ste malo pre početka emisije da ste prvi put u Pirotu i prvi put u studiju televizije Pirot. Nisam prvi put u Pirotu, prvi put sam kod vas u televiziji. Nadam se ne i posljednji put. Hvala lepo. Hvala vama na sljedećem pozivu. Gledali ste emisiju Oni kažu televizije Pirot, moje ime je Zoran Panić, prijatno.